Ti sa Fendom zakači malu drljaču, ovaj nek uzme veliku, zamenite se. Božo dragi, pojede li on tu igračku? Uzmi ga od Bože. Božo, daj mu sa sve drljačom. Kejsa, ti uzmi tamo Fenda i... Nesretniče, a šta ćeš ti za mene? Samo mi to reci. Stvarno si konje. Bruno. Ja se trudim pravo da izvučem, ti jedeš govna. Zakačit ću te. Ovo je ravno, ti Bruno. Neću ja teram samo pravo, držim pravac. Pa to je zbog pravca. Da ispravimo. Markotiću, Kejsa, jesi uzo? Božo? Idi, uzmi od ovoga Fenda. Od Daniela. Pja. Radi sa tim John Deerom, s čime već dok ne dođe, ajde. Šta? Boža. Ja. U John Deeru.
Bruno, vidim ti kotače. Kako se pali kompjuter na ovom Aginom? A? Kojeg? Koji je taj? Šta će ti to? Imam ja džundire, ne treba mi. A imam ja pravu mašinu, a ne tu tvoju kantu. Jebi ga 10 godina oni imaju. 11. Nek idu na 24. Ne znam šta si rekao. Šta ćemo s ovom balom, majke ti? Gurnut ćemo je, ajde. Daniele, jesi došao? Daj, daj Boži fenda je. Neka nek završi pravac do kraja. Božo, dođi na zamenu, na trade. Šta ćeš ti da voziš? Da voziš John Deere ili... Da, Daniel. Šta kažeš ti?